Karić, Mihajlo. Mihajlo, reci mi, šta bi ti upisao? Šta planiraš da upišeš? Kompjutersku tehničku školu. Zašto? Zašto? Pa ne znam, sviđa mi se taj smer. Zanimljivo mi. A pored toga, što je zanimljivo, šta očekuješ kasnije? Da li bi studirao, recimo, u tom pravicu? Pa nisam još razmišljao, možda. Da li se na takav način do posla brže dođe? Pa mislim da da. Jesi razgovarao sa roditeljima o tome? Da. Sa prijateljima? Da. I šta mi kažu? Pa, kažu da idem na viši stepen, da upišem i fakultet pa. Znači, IT sektor je zanimljiv. Pa, jesu.